boljše kontrolirali tekmo, bili v drugem polčasu še bolj nevarni, vendar na koncu je spadlo rezultatsko zelo dobro. To nimam kaj pregovoriti. Sem bil dolg, ne? Ja, mobil, ko bo šlo. Znači, pitanje je bilo do isključenja Vrhovca, da li je ekipa radila po planu koji je bio zadan i kako se ekipa poslije isključenja odazvala na novu situaciju. Znači, mi smo strategiju u tekom igre, tekom utakmice sigurno morali promijeniti. Počeli smo napadati, mi smo napadali visoko od početka utakmice, nismo željeli previše rizikovati, igrali smo sa dvijema centralnima veznim igračima, tako da imamo više stabilnosti na sredini terena. Plan je bio do isključenja... Oni razumiju slovensko, po moje, kaj govorim. Razumete vi, kaj ja pričam, ili me ne razumete? Razumete? Ne razumete? Pa zato što on ne prevodi vas to što ja pričam. Malo tako, ali da nema veze. Samo govori, ajde. Govori. Stali smo kod akcije za prvi pogodak, koja je bila fantastična akcija. Znali smo da ih možemo raniti sa ovakvim dubinskim pasevima.